Ovo je puš pijano. Zdravo. Zdravo. Trkaš se sa nekim? Gde si pošao u tolikoj žurbi? Ideš da jedeš zelenu salatu u povrtnjaku? Dobra ideja. O ne, krava diva stoji na ulazu i duboko spava. Kako ćeš ući? Ne deluje kao da će se probuditi. Imam ideju, Pijano. Šta misliš da odeš preko nje? Balonom bi mogao da odletiš do povrtnjaka. Sjajno, leteći puš. Neverovatno. O, vetar te je odneo na drugu stranu. Pazi! Jesi li se povredio? Nisam. Izgleda da nemamo izbora. Da bismo prošli, moramo da probudimo divu. Zagolica je ovim perom i sigurna sam da će se probuditi. Ne ide. Još uvek spava. A ti si sve gladniji i gladniji. Ali možda je i diva gladna. Ako joj stavimo malo trave ispod nosa, možda će je to probuditi. Da, uspelo je. Zdravo, diva. Da li si gladna? Pijano, da li bi poveo divu sa sobom u povrtnjak? Uživaćete u tome. Fun. Pravljenje stvari od gline je tako zabavno. Vidimo se uskoro, drugari. Vidimo se uskoro, drugari. Kako napraviti puža pijana? Pauki, Da biste pauki. napravili puža pijana, treba vam parče plave gline, parče crvene, malo bež gline, malo bele gline i malo crne gline, kao i plastična spatula za sečenje. Za početak, umesite plavu glinu i podelite je na 2 dela. Oblikujte jednu baš debelu i baš kratku plavu kobasicu. Spljoštite je i napravite telo. Od drugog parčeta oblikujte kuglicu. Mocer. Spljoštite je i napravite disk. Malo je razvucite i smestite je na vrh tela, jako pritiskajući vrhovima prstiju, kako biste ta 2 dela spojili. Napravite crvenu kuglicu, spljoštite je i napravite pijanovu kućicu, pa je postavite na njegovo telo. Oblikujte malu crvenu kuglicu za njegov nos. Od 2 male bele i 2 male crne kuglice vrhovima prstiju oblikujte beonjače i zenice kako biste mu napravili oči. I još jedna bela kuglica za usta. Napravite crvenu kobasicu i istanjite je na krajevima. Podelite je na 2 dela pa ih postavite na pijanovu glavu kao antene. Napravite 2 male bež kuglice i stavite ih na vrhove antena. Napravite tanku bež kobasicu, pa od nje napravite spiralu za pijanovu kućicu. Sada je puš pijano završen.